Gospodine Čorbiću, kako biste vi ocenili današnju sednicu? Sednica je zaista obilježena radnom atmosferom i u principu videlo se da je u relativno kratkom roku obrađen celokupan dnevni red i ono što je karakterisalo jeste i što uopšte karakteriše, mislim, političku scenu u Raški, jeste pokušaj izvršne vlasti da u jednom teškom privrednom ambijentu koji vlada u okruženju učini što je moguće više za građane Raške, za očuvanje budžeta, za očuvanje funkcionisanja vitalnog dela sistema i s druge strane jedno razumevanje onog zakonodavnog dela vlasti da se taj deo i da u tome im obezbede podršku i mislim da je to jedna dobra simbioza i sigurno će za posledicu imati uspeh. E sad, da li je taj uspeh po meri građana, onoliko koliko građani očekuju, da li su očekivanja realna ili ne, da li je moguće sagledati sve ono što je u ovom trenutku moguće uraditi, to je sad pitanje koje će pred građane biti stavljeno sigurno, kažem, u nekom bliskom periodu, obzirom da nas možda krajem ove ili početkom naredne godine čekaju izbori, kad će se izjasniti o tome da li su zadovoljni radom, ali ono što u dosadašnjem radu mogu reći jeste da zaista izvršna vlast radi ono što je maksimalno u njenoj moći, da racionalnim trošenjem budžetskih sredstava, dobrim planiranjem, zaista krizne momente koji nas već dugi niz godina kažem, vladaju u nekoj našoj okolini, Rašku zaobiđu koliko je to moguće. Sigurno je da je apsolutno nemoguće potpuno izbeći sve te negativne posljedice i one se ogledaju, kažem, u smanjenju standarda životnog, zatim u, mislim da je neko pre mene pomenuo, i u tom odljevu mladih kadrova i zaista težak je zadatak u ovim okolnostima, u ovom trenutku učiniti sve što jednom mladom čoveku u jednoj maloj sredini čini interes da svoj život tu započne i da svoj radni vek pokloni malo mesto. Što se tiče same skupštine, vidite i same koliko je trajala, a dve vrlo bitne tačke su na dnevnom redu, budžet i rebalans budžeta. Naravno, očekivano je i reakcija opozicije. Tu su malo neosnovane, naravno, stvari koje je opozicija iznela, nekih povećanja ugovoraca za zaposlenje nekih radnika. Mislim, i samim tim primjerom smo videli da se neki ljudi zaposlili i što nisu stranački u poziciji, tako da, što ne znači da neće doći do smanjenja broja radnika i do povećanja broja radnika. Mi bi volili da ne zapošljavamo ljude samo kroz javne radove. Opozicija pominje nekih 200 ljudi koji će biti angažovani na javnim radovima. Meni je to drago jer ja sam u instituciji koja taj zadatak i izvršava ispred nacionalne službe. Tako da moram da pohvalim i što su ovim rebalansom udostojili nacionalnu službu i uplatili tih nekih 8 ili do 9 miliona dinara i gde će biti angažovano 250 ljudi na javnim radovima u javnim preduzećima. Što se tiče samog rebalansa, mi smo videli da je tu došlo do povećanja, mislim, oko 24 miliona dinara direkciji, jer zbog tehničkih mogućnosti, znači direkcija kreće svoje radove uvek u trećem i četvrtom kvartalu u godini. Dosta projekata koji će biti na nivou opštine Raška, izvršenje će biti preko direkcije. Tako da ja moram ovim putem i da malo pohvalim to javno preduzeće. Mislim, stvarno, počeli su neki radovi u nekim selima i nekim naseljima gde 20 godina nije ušla mašina, to narod će prepoznati, ja se nadam. Takođe, turistička sportska organizacija je nekih 6 miliona dinara uvećano, ima tih na osnovu ugovora, takođe i zbog nekog duga struje od oko 3 miliona dinara. Naravno, onda mislim da se oko milion dinara oduzelo vrtiću, jer je bilo u planu zbog situacije koja se desila nedavno u vrtiću, zbog trovanja dece, do toga nije došlo. I školama je 3,8 do 4 miliona povećano zbog duga o prevozu đaka. Bitno je što su u minusu umesto 140 miliona što će kupe objekat koji neće ničemu da služi. Što su uradili, da ne čitamo budžet, ono pismen čovjek što je pročitao, rekao bi da ljudi bre, idite u školu. Znači, suština te priče. Onda čestitam građanima Raške, novu televiziju, dobro odrađeno od strane opštinskog rukovodstva u negativnom smislu, mislim, ostali su ljudi bez posla. Ne znam šta da vam još kažem. Onda ideja o
o tom gore rešavanju vikend naselja, to jest neka strategija razvoja koja je prepisana stvar, plaćeno ne znam koliko, 200-300 hiljada za ništa. Eto. Znači, suština i priča, videli ste u budžetu da su planirali 200 miliona za investicije, potrošili 13. Vade se na vreme, sad pokušavaju da prave kanalizaciju u Supnju 2. 3. septembra, donose odluku kada je pravimo, kad padne sneg. Onda će super da bude koji sve, to je. Ne znam šta reći, valjda narod sam vidi da mu je veći porez na kuće, na imovinu, da su uveli porez na zemlju, očigledno da je to. Da su pokušavali da naplate gradsko građevinsko zemljište, ali to malo teže ide zato što je zastarelo. Da je uspeh kad naplatiš miliona, duguju tu 250 miliona. Ja ne znam šta reći, valjda ljudi su dovoljno pametni da razmisle i da vide šta se dešava. Da zaposliš sad 200 ljudi u javnim radovima koji će da se gledaju između sebe, zalivaju prostor onako bez veze, niko realno ništa ne radi. Oni sede po javnim preduzećima, većina 50%, da je kod privatnika ne bi sedeo, ne znam šta reći. Šta opozicija misli, ima li pomaka, barem i kada je zaduživanje u pitanju, a kada govorimo o novim kapitalnim investicijama? Kakve investicije? Koja je to investicija do sad u Raški došla? Da nije to Kopaonika koji nisu sposobni to da odrade, jer nemamo naplaćivanje tog komunalnog opremanja, ne znam kako, čega bi živeo ovaj grad. To je jedina sreća koju imamo, zahvaljujući geografskom području. I mislim da to smeta inteligentnim ljudima, da ti svo vreme svelioš kraljicu na nekog drugog, vladaš 4 godine, preduzmi nešto, reši nešto, nemoj ljudima daješ lako. Ja lično mislim da postoje uslovi i za planiranje većih prihoda, ali to normalno nismo u poziciji kao pobeda da trenutno sprovodimo. Što se tiče druge tačke koja je ovako obeležila ovu sednicu, mislim da je vrlo značajna, to je odluka kojom se odobrava budžet opštine Raška da se zaduži kod poslovnih banaka radi određenih kapitalnih ulaganja. U stvari to je kapitalno ulaganje radi pripreme učešća na eventualnoj prodaji Lola Progres, znači da bi opština bila pripravna da kupi tu fabriku, jer postoje indicija da će ta fabrika ići u prodaju u oktobru mesecu, kako bi ispravila prethodne greške, neke koje su se ranije javljale, a tiču se privatizacije i kupovinu steču i da je opština maltene bila nemi posmatrač. U ovoj situaciji želimo da i tu imamo, dajemo podršku takođe, da iskontrolišemo do kraja i ko će da bude kupac i kolika cena će da bude, tako da u slučaju da se ne pojavi možda neko od investitora, da opština preuzme tu obavezu i da kupi taj poslovni prostor koji bi onda dalje mogla sa, vi znate da ima dosta zainteresovanih investitora koji poslednje vreme dolazi u opštinu Raška, poče od stranih investitora pa i ovih naših domaćih. Govorilo se i o planu Lisine Čajetina Treska, plan detaljne regulacije zapravo usvojen pre par godina, očekuje se njegova implementacija, kako je vaše viđenje samog plana? Pa sam plan, ideja ko ideja da imamo strategiju razvoja, odnosno unapređenja turističkog područja u toj oblasti, znači Čajetina, Lisina i Treska, je dobra. Međutim, ima tu nekih stvari, kao što i naš odbornik Srdan Terzić obrazložio, znači da je prvo sastav tog tima koji je radio nije sadržao ljude koji su iz opštine Raška, znači stručnjaka koji su ovde na terenu, koji znaju trenutnu situaciju. S druge strane, mislimo da je obrađivač koji je to radio, mislim, imali smo neke primjedbe, sad malo smo se mi zatekli u čudu da je u pitanju firma koja se bavi nekom drugom delatnošću, a ne konsultingom, tako da sve to malo baca sumnju na neke stvari. Međutim, ono što je dobro jeste da krenulo se neke mrtve tačke, bolje bilo imati bilo kakvu strategiju razvoja nego nemati nikakvu. Imajući u vidu u kakvim okolnostima živimo, znači ove teške vremena, da je sve manje posla, mislim da opština Raška i njen budžet funkcioniše ne dobro, nego odlično, može se reći. Što se tiče nekih drugih tačaka i pokušaj da se zaštiti neka imovina, da kažem, koja se nalazi na teritoriji opštine Raška, jeste neki komentarišu da opštine treba da se meša u takve stvari, ali jednostavno imate praksu neku, odnosno neke dešavanja sa zastavom koje se desi da je došlo do krčmenja i vojne. Ovo je pokušaj da je opština koliko toliko pokuša da utiče, da proba, da se tako nešto ne desi. Jednostavno, nekom svojom politikom pokušavamo da stvorimo ambijent, da se što više ljudi zaposli i da što više našeg naroda bude, ostaje ovde, da se ne kreće, da ne odlaze iz grada, iz sela, znači da se smanji ta migracija koja je izuzetno prisutna. Tako da se pokuša, znači, svim silima, svim svojim snagom da nešto uradimo,
ali neke stvari ne zavise samo od nas, zavise od okruženja, od, što kaže, ambijenta, poslovnih i ostalih tih stavki. Dakle, što se tiče budžeta, građani opštine Raška ne bi možda trebali da brinu u narednom periodu i sami ste rekli da je zapravo punjenje sasvim solidno. Pa punjenje je, da kažem, više nego dobro, imajući znači, tu okolnost koju sam pomenuo pre toga. A ovaj, s druge strane, kad pogledate opštine u okruženju, znači, jednostavno svuda kasne plate, ovde se znači, plate ne kasne u dan, znači, isplate su redovne. Jednostavno je mogla da pričam recimo u sektoru poljoprivrede gde sam zadužen konkretno da subvencije su redovne, znači pomaže se maksimalno razvoju poljoprivrede, znači sve se ipak radi na nekom višem nivou odnosu na okruženje u kojem mi živimo, znači odnosu na sve opštine koje se nalaze kod nas. Tako da nema razloga za brigu, jednostavno pokušat ćemo svim snagama, svi zajedno ovde, bez obzira da smo glas i opozicije, da probamo nešto da pokrenemo, da dovučemo, da kažem, žargonski neke nove investitore. Očekali mi možda pozitivne pomake u implementaciji plana detaljne regulacije Lisina, Čajetina, Treska na turističkom centru Kopon? Pa naravno da su to očekivanja, ali znači ipak Koponik je nešto više, da kažem, tu dolazi do ulaganja na većem nivou, znači tu je više ingerencija možda države, tu dolaze ljudi sa strane, znači opština je samo tu da im pruži neke osnovne uslove i osnovne neke parametre da usmeri, znači pravce razvoja, ništa više, znači jednostavno naše tu mogućnosti su male i mi koliko možemo da odradimo i pokušamo, znači da li će to biti komunalna higijena, da li će to adekvatna kanalizacija, uređenje, znači sve što je u našoj mogućnosti, jednostavno se ponašamo kao neki servis gore ljudima koji dolaze, znači, ali tu treba još da se radi, znači ja se nadam da će u budući, znači, biti, znači, ta usluga podignuta na neki viši nivo.